Vreme je da snimamo, da pregledamo ovu skalameriju i da snimimo čišćenje sistema hlađenja i da odgovorimo na neka pitanja. E tako. Vidi, snimim i odmah ovde 3 tone. Više, do 3 tone maksimum, a sumnjam ja da to može 3 tone. Tonu i po 2 ako podigne dobre. Znači, ovde se otvara haoba. I s druge strane, tako isto. Onda podigneš gore u vatru za ručku. Podigneš gore ovako. I, znači, da vidimo kako to izgleda. Sistem hlađenja. Mnogi pitaju da li je vazdušno ili vodeno hlađenje. Evo, odmah ćemo da pokažem. Da je u pitanju vazdušno hlađenje. Znači, on nema vodeno, nego vazdušno hlađenje. Da vidimo kako to izgleda unutra. E, znači, ima tu malo prljavštine, ima ulja, to ćemo da očistimo. I važno je da se očisti ovaj centrifugalni prečistač ulja. Evo, sad ćemo odmah prvo njega. Tu ide ključ 27, otprilike 32. Evo, znači ključ 27, nije važno. To se tako u levo odvije. I skine se ovaj poklopac. Sad ćemo da vidimo. Za 2 godine, ja sam ga samo jednom pregledao kad smo ga kupili. Tako malo kucneš, to skineš, poklopac. Evo vidiš, to može ovde. Sad, uj, ključ dođe za ovde. Sad se odvija ovaj šraf, to je taj, vidiš, gledaj ovde, to je taj centrifugalni prečistač ulja. Krpe su potrebne. Prilike, tu je 19 ključ. Odvijemo taj šraf, vidiš. Imam tremu, eto šta. Nisam odavno snimali. Ti slabo to snimaš, paziš, ti ne spadne ova platna. I tu treba da ima neko ulje. E, dobro. E, vidiš. Tu je taj. Možemo ovo da vratimo nazad, da ne zagubimo. Ajde. E, tako. Ne moraš tako blizu. E, sad šta? Vidiš, ovde treba da ga čistimo. Ja, treba, kad se zadnji put menju ulje. Nikad. Ja sam stavio na ovo ulje. Na ovo, a stavili smo kad smo ga kupili. Evo, gledaj, pesak tu pada. 2021. Nije pesak. E sad, tu se malo više ovako, nema ve. Ništa strašno, dobro je sve. To ćemo da mi pregledamo. Znaš što ti ovaj kaj šlab? Pa treba malo da se zategne, nije problem, to je ventilator za vazduh. A vidiš kako on tu ima, tu njemu kruži ulje i onda mu ventilator hladi, vazduh hladi ulje i tako. Znači, vazdušno hlađenje ima. Pokušavam da se setim. E, idi mi ti snimi dok ja ovo, jer ćeš prvo da vidiš kako se ovo radi. Vidiš, ovo je važno ovde. Vidiš ova rupica tu i ovde ova rupica ovde. To je važno da imam ja žicu. A moglo bi da se produva posle. Sad ću ja to da rasklopim i da ga, vidiš to. To tu je važno da se očisti. Ta rupica ovde, ako treba, igla nešto čeka. Imamo naftu, spremljenu, čekaj, imamo nafte i treba nam, znači, da ovo odbijemo sad. Ako nemaš ključ, ovo je veliki, jeste, onda imaš ovaj, treba onaj univerzalni. I treba ti stega, a kad nemaš stegu, probaš negde ovako, da li može ovde, negde ovako probaš, da odbiješ to. Sad ćemo da vidimo to, da li može ovako. Ti možeš sad i da pauziraš dok ja... Ili tu, ili na neki drugi deo. Bitno je da ga ošrafiš. Izgledat će bukisnem, a? Sad imam nogu. Pauziraj, bre. Evo sad kući na ovaj snim. Ne znam šta ti kući, dobro, ja moram da to sad odvijem. Ja vidiš, ja sad ću vidiš šta je tu najvažnije. Bitno je da popustiš taj šraf i ovo odviješ i on izađe. To se zove centrifugalni prečistač ulja. Ako pokisnemo, nije strašno, stavimo tu najlon da ne kisne. Zvorimo haubu. Evo ga, samo da vidiš kako izgleda unutra. Evo vidiš, ima tu ulja. E sad,
Sad gledaj šta je važno. Ovo skineš i tu ima, znači, da se čisti unutra drvena ova. Neka, evo tu, odmah ćemo da ga stavimo tako, pa ćemo četkicu za zube ili neka četka da se to čisti. A ovo se čisti s ovim, se sruže sa nekim drvcicom. Ništa ti ovo nije interesantno. Dobro, nije interesantno da ga čistim tako sa drvcetom. Pa pričaš kako čistiš filter sa drvcetom, jebote. Pa... Evo, ko... To je dovoljno. Jepa, za šta je taj filter? Filter za ulje. Kako toliko krupno ovo? Ovo sito ima, sito tu, pa to... To je tako viš. Nije mnogo prlja. Ja sam ti rekao će pada kiš. Nije ben ti ja. E to će ti pokisnu. E, a bar će ti zalije se paradajz. Evo ga, da upada ekipa, mi možemo da čistimo ovdje. Snimaj mi kamilicu malo tako se čisti. Ma kako kamilicu? I paradajz, mi snimaj i čuvar, kući da primiti paradajz. Ja, šta je bilo sa skuterom? Skuter čeka svoj 5 minuta. Šta je bilo s plastikom, to se pita. Ha? Sa plastikom. Žuč od griza. Jurio, žučaj. Ajde. Kiša nam je malo oprala traktor. Ali to nije dovoljno, morat ću ja ću kasnije poslijepo. Ovo ti je najvažnije. Snimi tu da se vidi da je čisto. Evo je ovaj drugi. Tu mora da ima prolaz ulje. I to se ovdje prišrafi sad, kako je bilo. Ja ću to da prišrafim. Ti idi sad snimi, traže ti subscriberi, ti traže tamo da snimiš šeme od brzine i sve tri šeme snimi. Idi dok ja ovo zašrafim. Evo to je, koji je to ključ? Desetka otprilike, šta je to? Znači to se zategne sad. Lepo tako, i prebrišiš ovakvu deću na neku staru majicu, malo da bude sve čisto još, ali dobro, važno je da nema trunje s tome za prvi. E sad šta stavljamo, ovo ovdje dođe, tako smo rekli, to sito dođe tu, i onda ovako to prebacimo tako, i zavijamo, ali šta je najvažnije, tu sad još da kažem. Ovdje treba da ima crtica neka više, evo je crta obeležena i kad ga sklapaš mora da gledaš gdje je bila crta ona, evo je crta, vidiš ovdje crtu, tu mora da staje crta na crtu da bude tako, vidiš, razumeš? Ta crta i ova crta mora budu napravati, ta crtica gumer mora da tako stoji. Je, a zašto ste ukraćali zidove ovako šareno? Nema veze. Pa nešto tu izgleda ružno. Evo to. Mi smo dobro da ne pogrešimo, evo ga ovako, tačno, crta na crtu. Ajde crto, minut, brale 500 MB, pa ti vidi. Pa ja žurim, ne mogu tako kako još. Da mi kupiš hard disk od 2 TB. Evo, samo da ovo sad zategnem, ubacimo tamo i gotovo. To je to, a poslije ću ja, eno ima četka tamo, vidiš ima nafta, ima sve spremljeno, poslije se četkom ovo premaši sa naftom i eno ga špric. Pod pritiskom i sa vodom ja to isperem i eto, čišćenje tog dela. Ovdje da mi kiša malo pomogla, ali nema ništa, nije strašno, dobro. E sad, da zategnemo s Markoj. Kad nema stegu, ili si negdje, ko zna gde je van kuće, nekako se snađeš. Kad si u kurvanju. Pa snađeš se da zategneš. Sa traktom. Pa nije lako to, ali se snađeš, to majstori se snađe sve. Pa znaš zašto? Zašto? Zato što nisi kupio gedore, kad si treba. Evo ga, to je stegnuto, ne mora to jako previše. E, sad to ubacimo ovdje kako je bilo. I on je očišćen, to ti je najvažnije. A šta on radi, taj filter, se vrti u krug? Prečišćava ulje, da. Pa zašto se vrti? Pa pričisak ulja ga okreće i on tu centrifuga ga prljavštino ovdje prolazi. To ti je najvažnije te da očistiš, pa da. Pa kako? Nema da menjaš filter. Koga okreće njega? Pa ulje, pritisak ulja. Pa jel možeš to da se vidi? I kad ugasiš traktor, on se čuje zujiv. Je.
Da. Jel može to da se vidi? Pa ne može sad, kad ga upališ. Pa upali. Pa ajde, čekaj. Kad ga ugasiš... Pa neće da curi ulje van. Pa stavit ćemo poklopac. Pa kako onda će vidiš kako se vrti? Pa čuješ. Kad ugasiš... Pa šta da čujem, daj da vidi me. Uneš dugačku žicu pa proguraš tu tamo. Skineš od one strane. Proguraš tako, čistiš ove, vidiš ovde, ovo, ovako. To pravilno treba imaš prešor vašer. Nešto pa sad pod pritiskom ga opereš neko pa sve. To ono za... To rade majstori u servis, u radionicu koju ima opremu. Jest. Pa ja tako. 27.32 ovaj. Da mi njega malo stegnemo. Moment ključ je ruka. Da. Treba da radiš ono klik. Da. Kad stigneš do kraja. Klik. Pa ne mora jako, ako curi malo onda ga dotegneš. Ne stegneš ga ti preko više, onako. Ako treba, zategneš još malo ako curi. Ništa ne može previše. E, sad, ovo si snimio tamo, šta si hteo, brzine malo ti pokažem. Ajde. Ne, meni, nego snimim ljudima. Hteo si da prikažeš prikolicu za bicikli, ovde ima. Što nisi snimao, kako si pravio prikolicu? Evo vidiš ovde. Je. Pa nema veze. Kako evo viš tu ima veze? Držač i to ide levo, desno, gore, dole. Svaki evo viš, gore, dole i levo. A šta vučeš sa prikolicom? Levo, desno, možeš kroz da ga okrenu, gledaj. Šta učiš bre sa prikolnicom? Može po 90 cm. Starog Bože, uh jebem. Pa učiš šta hoćeš, lekovito bilje. Lekovito bilje. Pokvasio sam majicu na tvoju ovu. Kvasio mi, šta ja znam. Evo sad mi mokra leđa. Dobro, ovo sam stavio ovde da mi ne kvasi, kad, da se ne prlja. Znači, evo išu za kišu. Da... Ajde vidimo sad, šta je brzina. Da, ovo... Brzine si teo da ovde duktor malo pokažeš. Ajde. Evo ovde, gle. Jel vidiš ovde da snimaš ovde? Ovde ima kontra matica. Vidimo. Ta, da bi ručka ova bila stabilna, taj menjač mora da bude kontra matica zategnuta tu. Kod nas nije bilo pa sam ja zategao. Ovo ti je reduktor. I on se nešto klima. Pritisneš kvačilo i podigneš gore. Onda svi šest brzine idu u rikvrc. A ova sporohodna sam primetio, onda ide napred. Ova rikvrc ide napred. E, a kad podigne skroz gore, onda su valjda ove šest sporohodne, ne znam ja tačno 100% sve, još nisam ga detaljno proučio. Trebalo. Katalog mi je kod... Potrebio sam katalog, ću da kad uzmem da pročitam, da proučim. Uglavnom, kad je dole, ima šest brzina napred brze. I jednu sporohodnu, ima tu šest. Sliko sam, to ću da ubacim. E, kad podigne, pritisneš kvač ili podigneš ga u sredinu, čekaj da li može ovako, u sredinu, onda idu svi šest u rikvers. A kad je skroz gore, onda su brze, kao što je. Ovaj spore, pardon, dole su brze, gore spore. A šta vam je ovo neki ruk? Ovo mora stoji napred. Pa šta je to? Pa ja sam negdje našao informaciju da je to za kompresor. Pa ti nemaš kompresor. Nema kompresor, dobro. Ovo je nije to za uključivanje kardana. Ovde je dekompresor za uključivanje kardana, ovo je blokada ovde. Dekompresor za uključivanje kardana. Ovo je za uključivanje kardana, ovo je dekompresor. A. Ovo se izvuče ili ga vratiš kad pališ. Ovo ti je blokada za oba točka da vuču jednako. E sad da mi jasno to nešto toga. Ja ne znam, izgleda on non stop okreće prednju vuču. Ja bih rekao pre da je ta ručka za prednju vuču. Koja ručka? Pa ta tu. Ovo? Da ima veze kompresor sa menjačom. Pa ne znam, će da vidimo još. Pa ja pretpostavljam. Rekli, znaš, ovde ima to je logično. To je viš ovo. Ovde kažu, tebi su pisali komentare da se pa ovde uključi, isključi. A tu ima tri, vidiš. Pa možda ima turbo mod. E, viš, ima levo, da bolje radi sredina i ovako je valjda uključe, ne znam, nija, tačno, sve će da proučimo. Pa šta vam je ovo? To bi trebalo od brzi namera da je sajvana. Grafimo, da ga skinemo, ali prvo moramo, ako neko zna u komentare, možda napiše. Nešto ti taj slab kardan. Gde se njemu isključuje? Pa nije, da, dobar je to i jako sve. Ajde da vidimo. Ali je opra, nema veze. Jeli, da, a si probao nekada da gurneš drvo u ovo što se vrti dok radi. Da vidimo šta će da bude. Radi. E dobro, to smo na... A drugo? Šmigavci, ovo to što... Jeli, a drugo svetlo? Pa njega sam skinuo da mi ne prazni akumulator, mnogo isprazni. Pa šta jedno svetlo sam? Pa nisam ga priključio za to što... A... Pa rado oba, ne? Pa ne rado. Da probamo kako izgleda. Šta je sad? Možda nemaš gorio. Ne mogu ti ne gori. A nije palio duže vreme ovdje. Pa neko je ko radi posno, suvo. Ko da ti ne gori.
Nema goriva. Kažem ja da nemaš goriva ti tu. Pa. A što si dao pun gas? Ne trebaš pun gaza. Sve da ga napumpam. Malo samo da... Je li ima gorivo? Pa sipao sam onda 5 litri poka 10. 8 litri. Ajde, probaj sad. Pa šta je ovo? Ne znam zašto. Ovo prvi put sad ovako. Možda ga navestimo na ključ da ga spojiš tamo. Mora pa žuriš me stavio. Pritisak, dobar vazduh. Zašto nije tad upali? Čekaj da vidim. Pa zato što si lep. Šta se ladiš tu? Dobro je to, odlično. Samo da ga operemo malo, onaj filter za vazduh isto treba se očisti. Čiš da snimaš posljedno ili sada mu očistiš? Ma kakvi, imam već 15 minuta, ajde. Dođe on. Evo Žuče neko javi, hoće da ga pustim, bio da je strpljiv da nas da ga pustim da se snima, ajde. I Leo tu. Evo je ovdje, hajde, snimaj se sam. Ajde. Snima mi paradajz na kraj, više ti mi lep paradajz. Ne mogu sad ovako, ti me samo žuriš. Prikazat ćemo kad bude ovo da menjamo te, taj ovaj, semering i ležaj ako treba. Pričaj prema kameri, ne čuješ se kad gledaš tamo. Dovoljno za početak, čao.